prekini bre. Zašto treseš te slinatine? To je jako nekulturno, ne, da tako počneš podcast. Moram da izduvam nos, ljudi, šta mi? Ovo je najbolji početak, umjesto špice. Najbolja klapa. Gde ste ljudi? Jesi to bolestan ili neka alergija da znam gde da sednem? Mislim da je alergija, ali ovaj, možda sam i bolestan. A, okay. Ja, opredeno. Čarobno. Znači već vidim da ću vući kijavicu do kraja oktobra. Možemo ono kao nekim taksima, nekim Uberima tokom korone kad staviš onako neku pregradu providnu. Pa mislim da je to kasno sad kad nismo stavljali onda kad je bilo u piku korone, da li da stavljamo sad? Onda kad nas je Viktor sve zarazio. Možda čujem da ima neki novi virus ovaj koji se pojavio, a ja uvek volim da probam nove stvari čim se pojave, tako da. Ti si early adopter. Early adopter virusa, da. Ljudi. Kaži mi. Konačno nemamo nikakve prijatelje. To nije baš kao da se radujemo. Slavi Srbijo. Hoću da kažem, jako brzo ćemo da krenemo sa... A ne, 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 ja, mi smo istrenirali naše gledalce ne, da 15 minuta pričamo ništa. Slušaj, to je znaš šta, naši gledalci su ti ko oni likovi koji uvek na koncert dolaze sa malo zakašnjenja u fazonu, ajde, to i verovatno će da bude ono kašnjenje. E, sad ćemo da ih zeznemo, nema kašnjenja, ima da propuste prvi deo podcasta. I ne da pričamo ništa, mi pričamo zanimljive stvari u 15 minuta. Kako si sam sebe nekako ono... Degradirao sam. Pa nije, ja sam sad u liku naših gledalaca. Znaš kako naši gledalci nekad pišu. A ne možeš ti da se šaltaš sa 100 likova, brate? Ajde sad, pošto nemamo nikakve prijatelje podcasta, dobro, da zamolimo ljude da se pretplate na Patreon. Hajde. Zato što oni mogu da budu naši prijatelji. Mi smo došli, skoro bili u jednom momentu, pošto svakog meseca prvog neko otkaže pa se onda neko vrati. Ali smo došli krajem septembra skoro do 1000 patronđe, 980 nešto ih je bilo. Pa nismo prebacili, ali sad mislim da je novi mjesec nova šansa, dakle hajde u oktobru da probijemo tu barijeru. Ja to je psihološka granica. Da, ja sam siguran da ima još ljudi koji znaju da uplate karticom preko interneta od ovih koji nas, mada, evo računao sam, 50.000 subscribera imamo na YouTube-u. Dobro. Oko 1000 ovih, kako se zove, na Patreonu i na YouTube-u. Pa dobro, više ih ako sabereš 1000 i pa recimo. To je više od 2%. Čutimo, dobro, svi računamo. Tako je. I šta si zaključio onda? Zaključio sam da je 2%, zapravo, to je neki procenat ljudi u svetu, kada gledaš svet, to je ono 1% bogataša, ali ultra bogatih. Hoće, kažeš da nas i gledaju i podržavaju baš ultra bogatih? Znači, to je zapravo... Ne, gledaju nas svi... Ali nas podržava samo 2% ultra bogatih. Ali to nije loš marketing, dakle, da, jedini način da stvoriš iluziju da si bogat je taj što ćeš plaćati news patron i on ćeš reći ja sam toliko bogat da imam evro mesečno da odvojim. Ili nas podržavate na YouTube-u, isto. Mene samo zanima, u stvari, to je naša ciljna grupa, treba da bude naša ciljna grupa, mene zanima koliko ljudi iz Srbije plaća OnlyFans. Mm-hmm. Jer tamo, brate, nema ono dolar dva da platiš, nego 15 dolara pa naviše, druže. Ali, 15 dolara mesečno daju. I to za jednu osobu. Ali, Nenade, mi mislim da nemamo u ponudi te stvari. Koliko god imamo mi sadržaja na našem kanalu, mislim da nekako još uvek nemamo to meso. Dobro, mi se razvijamo. Koje se nalazi u... Mi se razvijamo u različitim pravcima. Pazi, ja možemo sam da okačio na Instagram, Nenad je bio malo pre ovom kavezu, sređivo, jeste, šatro, sređivo, ovaj, terarijum, zapravo, voliš one da u kavezu za, malo... Za 15 dolara mesečno ja ću budem u kavezu svake nedelje. Bukvalno daću ti 15 dolara mesečno samo da ne uđeš. Psihopato. Ali možemo da vam kažemo da bi bilo cool da kupite naše majice. Mi imamo majice. Stvarno? Možda ih trenutno ne nosimo, možda ih ne nosimo tako često kao što bi ljudi koji imaju svoje majice nosili svoje majice, to je tačno. To je malo egocentrično. Da li Metallica nosi majice Metallica? Pa po kući sigurno da. Izvini, gde ima da se kupe majice? Ima shop, Dečko Car. I mogu da odu i da kupim. Isto karticu može se platiti. Isto. Ovo je jako dobar koncept da letnje majice nismo reklamirali u maju i junu, ali oktobar, pravo vreme, ali možda bi... Ali ti nosiš sada majice s kratkim rukavima. Biće toplo, zapravo, evo, biće toplo. Sad se spremaš za jun, znači to je, znaš, ne možeš da kreneš u teretanu u maju i da budeš seksi, nego isto tako, majicu kupuješ u septembru. Aj, nažalost, globalno zagrevanje je sve toplije i toplije, znači tebi će majice uvek da budu potrebne, ne samo kao leti. I morate da kupite majice da bismo onda mogli da napravimo nove majice. Ovo je super marketing, globalno zagrevanje. Kupite majicu zbog globalno zagrevanja. Spržite se, ali barem u lepoj majici. Tako je. I da bi nekako to bio i nama podstrek da možemo da napravimo neke nove majice. Ja bi, na primjer, lično baš voljela da imamo neke nove majice. Znaš koliko predloga imamo novih koji samo čekaju da se stave na majicu? Jeste. Ali nemamo dizajnera. Jebik.
pa, da radim. Čame u našem onom, kako se to zove, sefu sa idejama. Sef sa idejama. Dobro, možemo sad da krenemo. Znači imamo Patreon, YouTube, subscribe, molim vas, subscribe. Javljanje na ulici, like, ljudi, share, jel subscribe. Vi jako zapostavljamo to javljanje u ulici, to je malo utihnulo, barem u mom slučaju, ne znam. Ja svaki dan se pozdravim sa tipa dvoje ljudi na ulici i svakom dam nalepnicu. To mi je novo. Nosim pun džep, nalepnica imam. I kad god mi neko kaže Newsnet baci pet, ja izvadim iz džepa nalepnicu, da, mislim, prvo bacim pet, pa onda dam nalepnicu. Što nisi si nama, baš profi. Što nama nisi rekao da i mi dajemo nalepnice? Pa nije, teo, nego si samo ti cara mi košari. Teo je da bude bolji od nas. Nije to obavezno, ljudi. Neko je dobar, neko nije. To prosto, znaš... Tako je. Javite se meni ove na sad, ulici. Ne, ne, ovo je sad još gore. Ako nas vide sa Viktorom, naći da potpuno iskoliri, samo će njemu prići zbog nalepnice. Ne, ne, ja ću dinam sa paketićima. Bukvalno. Jako podlo je ovo sve, moram da priznam. Šta nosiš u paketiću? To zvuči pogrešno. Ne, nego mogu da imam i nalepnicu, znači, i magnetić, i blokče. Ako hoćete da dobijete paketić, javite se ili savjeti. Nemoj da molim te sada da mi se svi javljaju. Mislim, gotivni ste vi svi, vidi, ali... Vidi sad, nemoj molim te. A na ulici... A na ulici se obradujem. A kad ti neko kaže daj mi blokče? A pa sad... šta, pa to nije za radovanje. Odakle ti magnetić, aj reci mi. Iz kesice tamo. A jo, nema više. Nema više. Sve smo podelili. Pojeli smo sve. Majke ti. Ma da. Pa moramo da naručimo. Pa eto. Ja sve vreme pričam kao da nemamo dovoljno nalepnice. Ovo je jako dobar dijalog, ja moram kažem, ja žao mi što ne zapisao niko. Dobro, Marko. Siniša Pavić. Siniša Pavić je vapi za ovakvim sadržajem. E, ali jako je teško voditi firmu. Znači, non stop ti treba da naručuješ te magnetiće i nalepnice i blokčiće. To je muka živa, da. Ovo je deo našeg podcasta kad kukamo nad našom sudbinom kako je beskreno težak naš posao. Pa teško je, ljudi. Znači, uplatite taj Patreon. Da je lako, nije. Uplatite taj Patreon, taj YouTube, malo nam barem pomozite da se izvadimo iz ove bule u kojoj smo upali. Da unajmimo nekoga da nam vodi firmu. Jeste, meni je malo, baš smo pričali pre ovog snimanja, malo mi je poražavajuće da nemamo neke roadije ovde, da sami oni nameštaju mikrofone, ove stvari ovde, nego moramo mi tu nešto. Mi smo bili na ivici da postanemo ultra profitabilni, znači i mi da budemo ultra bogati, i onda je krenula inflacija. I onda nam je pao tiket. Krenula je prvo, ma i korona nas je prvo ovaj... Ma da vam ne objašnjam sad još, pa rat... Poču. Ali da svega toga nije bilo, mi bismo sad bili Metallica, da, koji ima svoje roadie. Ne, super nam je krenulo, da, i onda sav taj profit koji mi smo obrnuli je bezvredan sada. Jeste, pojela inflacija. Pojela inflacija. Na nuli smo. Da. Ja vas molim da prekinete da govorite o poslu našem. Pogledaj koliko imamo prijatelja sponzora. Imamo pad prijatelja sponzora od 50%. Brate, pa šta meni pričaš? Ja sam direktor, ja znam sve u koliko smo mi buli. Ovo je liki direktor. Evo, zašto news propada, ovo je liki direktor. Ja kao direktor vas molim da intervenišete. Vi ste naša, kao kad država interveniše, čite, da spasi... Čite nas u neku bulu da ubacite, vi, znači to kao, je strašno. Čuti čas. Čuti priču direktora. Ovo je već malo mobbing, moram da kažem. Uživo, da. Mi ovaj, kao što država interveniše da izvuče iz bule neke građane kad se nađu u buli, tako ste vi naša država i vi imate moć da intervenišete da nas izvučete iz bule. Eto. Ljudi koji nas slušaju. Sad možeš ti da kažeš. Koji su ostali da nas slušaju? Koji su preostali? Mi smo ispoštovali uvod. Jesmo. Jesmo, da. Ljudi slušaju i plaču, ovo je najemotivnije ispovest ikad. Znaš zašto odugovlačimo, realno? Zato što pogledaj koja je prva tema. Jeste, slažem se. Aleksandar Prijović. Odlažemo neminom. E da, ove nedelje... Prva tema, jako teška. Ove nedelje imamo i relaks. U relaksu ćemo pričati o Aleksandri Prijović. To je jako kontroverzna tema i mislim da će posle toga da gore društvene mreže. Jeste, a za Patreon smo izdvojili specijalnu temu, a to je... Nova opozicija. Nova nada na političkoj sceni Srbije, Zorana Mihajlović. Nova lica, Zorana Mihajlović, Šormaz i Pak. A možda i Basta. To su ljudi sa čudnim prezimenima. Šormaz, Pak, Basta. Najzad imam za koga da glasam. Samo Zorana Mihajlović ima neko uobičajeno prezime. Ona je jedino što ih vadi. Realno. To ćemo sve u Patreon. To ćemo sve u Patreon. Znači, ako hoćete da poslušate ovu uzbudljivu temu, a niste već uplatili 100 dinara mesečno, znači molim vas pohitajte ka Patreonu i uplatite tamo, popust imate ako uplatite godinu dana unapred, 10%. Da. I nakon magičnih 10 minuta uvoda, sada možemo da pređemo na prvu glavnu temu o kojoj nam se ne priča. Šta nam se ne priča, da, bre, ima da pričamo.
Ma, jel ti, ajde pričaj, objasni mi. Mi smo profesionalci, mi ono, ne znamo ništa, ni o čemu mi možemo pričati. To ti je, znaš, nekad je jako lako ovo raditi, o Vučić i žvaće parizer, haha, pišemo emisiju s Kesićem bez problema, radimo ovde podcast, e pa nekad je ovakva nedelja, ali mi smo profesionalci. Ti, bajo moj, kad krene rat... Jeste, u dobro je lako dobar bit, na muci je teško snimati Patreon. Ja sam u Rečen početku, ovaj, dok nismo snimali podcast, ja sam donekle malo i cenio ovo što Vučić radi, u smislu da kao može čovjek da izađe da Kenja 2 sata, 6 sati, 3 sata, ono, izađe samo pričalik. I ja sam se divio tome, baš sam mislio da je to nemoguće ono da jedan čovjek radi tako, ali onda smo i počeli snimamo podcast i shvatam da u stvari jako lako. Ali nas je četvr, on je, a i ti sam Šone priči u kameru. Pa ne znam, mislim, to je sljedeća neka faza. To je sve stvar vežbe, Maki. Mislili smo da ne možemo ni podcaste da snimamo svake nedelje, pa vidi na sad 2 puta nedeljno snimamo. Znači da moramo, sigurno bismo mogli da kenjamo i po 3 sata u ali kameru. Ali bio bi zanimljiv koncept da imamo dogovor da jedna nedelja samo jedan od nas priča 3 sata, a mi ostali samo sedimo i ćutimo, gledamo ga kao Ana Brnabić. Jeste, to možda ne bi bilo loše da probam. Mm-hmm. Dobro, razmislite. Ovo mi je neprijatno dok zamišljam. Razmislite, razmislite. Okay. Ok, Kosovo. Šta smo imali, ljudi? Znači, I Metohija. Kosovo je ono tema koja, se, kako se to kaže, developing story. Mm-hmm. Poće se baš razvijati još neko vreme, čini mi se, da će sljedeći podcast biti ovome. Da, prošle nedelje je bilo breaking, sad je developing. Jeste, prošle nedelje ja nisam snimao, vi ste koji ste snimali imali nezgodnu situaciju jer se to desilo sve dan ranije i niste ništa živo ni znali šta se dešava. Ne znamo ni sad, ali malo više znamo. Pa da li opet nam dosta toga nije jasno? To uglavnom malo više znamo zahvaljujući Albancima. Tako je. Što su drukare da se pitaju ovi naši, mi ne bismo znali ništa, apsolutno. Šta kažu Albanci, Nenade? Ti pratiš albanske medije. Šta sad pričaš, čoveče, da pomisliš... Ti slušaš neku albansku... imaju Albanci neku dobru heavy metal scenu? Znači, scena im je bulja. Aha. A sad se javlja neki... Zapravo... Ima dobar speed metal band iz Gnjilana. Pa super, važi, ono... Okej, neka pošalju ljudi preporuke, ja sam otvoren za to, tako da... ako ima dobrih bendova, neka me razume. Ako ima neka gnjitalika. Ovo je toliko loše da je dobro. Dakle, Nenade, šta kažu Albanci? Ali moramo se vratimo prvo, ajde Albanci posle. Ali prvo se Radojičić oglasio, to nismo komentarisali prethodni put. On se oglasio i preuzeo na sebe svu odgovornost i rekao je jeste, ja sam sve organizovao. Ali mislim da se ne bi oglašavao da ga nisu opet Albanci snimili svojim dronom. Pa i to, i mislim da su malo ovi pritisli njega, ovi naši, zato što su njih pritisli sa svih strana i rekli kao ljudi, uvešćemo vas sankcije, najbali ste ako ste vi pa ovo ja organizovali. Pa ja sam to tako razumela. Ali mislite da bi nam stvarno uveli sankcije? Što meni, kakve veze ja imam s tim? Ja bukvalno sam sedeo ovde, pio hafu i bio dobar hrišćan. Ja čak nisam bio u zemlji, ono je bio u Varšavi. Nema, kao... Ali znaš šta, fora sa sankcijama je to kao da uvedu nama, pa mi onda da se nerviramo i da krivimo Vučića i da ga oteramo slasti. Kao što su uveli sankcije Slobi i samo 7 godina kasnije čak, mi smo čak ga... Čak 8 godina kasnije. 8 godina da. Kasnije mi smo ga zbacili. Mi imamo sad 8 godina kasnije. Nemamo ni 8 meseci. Ja za 8 godina imam 70, ne može tako. Pa ljudi, ja sam zaista tako skapirala da su stigle pretnje, da su bili u fazonu najebaće tako istina ga pokaže da ste vi krivi. Meni je ta lakoća i ta brzina kojom je on sve priznao i preuzao, blagorečeno sumnjiva. Ma samo zato što su ga uslikali dronom. Nateran je, nateran je. Ma sve bi oni rekli da to nije istina, da su to tamo neki snimci, ma to nema pojma i tako dalje. Pa pazi, ajde se vratimo još dan dva unazad. Dačić je pokušavao da proda priču da je tu sneg koji niko živi video nije da tu sneg. I Smajlović ga kao, pa da li mislite da je to namešteno? Ma naravno da je namešteno. Ja evo sad prvi počujem da ima sneg, pa da, totalno je sneg. Ono, veći sneg, evo ga Sneško, prave ga. Da, i posle su Dačića pitali da to prokomentariše, što je tvrdio takve gluposti, kad je ovaj sve priznao i on je rekao, pa dobro, ja sam pogrešio, nekako je rekao da su njemu dali taj snimak i rekli ne, da su mu rekli, da su mu rekli, da su mu rekli, a on nije ni gledao snimak, da. Znači lagao je, on u emisiji sa Smajlovićkom kaže, jasno se vidi sneg. Ali on u toj emisiji, čini mi se, u tom momentu su oni videli taj snimak u emisiji ili nisu videli? Moguće da su prikazivali. Ma da, ali Dačić je bio u fazonu, ma sneg, nema šta da gledamo. Ali to je problem, pazi.
sećamo se kad smo bili klinci video klubova, uzmeš neku lošu kopiju, piratska verzija filma, ono igra, slika, neke smetnje, krči. Tu stvarno bude sneg. Tu stvarno bude sneg. Moguće je Dačić i nekog video kluba iz Žabca je uzao tu kasetu i stvarno je bila loša kopija presnimavana. Jeste, ali on je malo tu svalio i na te saradnike njegove. Nekomu tamo rekao, e, ma to je fake snimak, jedno ima sneg neki, to i on ništa nije ni provjeravao i samo to tresno. A vidiš kako trebalo saradnici? Trebalo bi malo da povede računa o saradnicima, sa kim radi. A vidiš kako sad samo saradnici najebavaju, ovi na pozicijama ništa. Vučić, navodni saradnik Milana Dojčić najebava, Dačićev. Ali mi smo se to pitali kad smo radili emisiju s Kesićem, dakle, hipotetički da je tu stvarno snege, da je to snimak iz januara, opet je malo sumnjivo da ti u nekom našem manastiru imaš kompletno naoružanu vojsku koja je tu s nekim bazukama. I opet jedan čovek ranjen. Da, tako da čak i da je sneg i dalje taj video treba da se malo pojasni. Ljudi, ste vi videli snimak koliko je to oružja? Znači, kako je moguće da se neko toliko naoruža... To pitanje kad postaviš, onda ti predsednik kaže da ti vodiš specijalni rat protiv Srbije. Hibridni. Hibridni specijalni rat. Ti si hibrid. Ja sam hibridna ratnica. Da, specijalna. To je dobar naziv. Specijalna. To je dobar neki nik za Twitter da otvoriš, hibridna ratnica. Pa da, nije mi jasno, ja samo postavljam pitanje, normalno, logično. Ne sme. Ništa ne sme, zato i kažemo ovo tema, ko će sada priča o ovome, znači mi smo unapred, ako već pričamo o ovome, svi smo brendirani kao izdajnici, jer nismo odmah stali uz predsjednika. Radojičića. I Radojičića, koji je stao uz predsjednika. Ali kako da stanem uz čoveka koji je mnogo sumnjiv? Moraš, zato što je Srbin. Pa da, i zato što je ovaj, njegov advokat... Dobro. Izvesni gospodin Petronijević. Dobro. Je, liči na njega. Baš liče dosta, samo ovaj, kao da si malo kao ovaj, ugojio vrat Radojičiću. Tako izgleda ovaj Petronijević. Dobro. I on je rekao da nema zašto da se ovaj Radojičić usudi i da se on procesuira zato što je on bio na teritoriji svoje zemlje. I sad ja... Case closed. Ja ne razumem, znači to je bukvalno Saul Goodman koji pokušava da nešto... Ali Saul Goodman nađe nešto što ima smisla. Ima malo više smisla od ovoga, da. Da, tačno, u stvari, uopšte nema smisla. Jer ti sad, neko zlonameran bi sad mogao da protumači na sledeći način, ok, znači ja, ako na teritoriji svoje zemlje... Napraviš sranje. Napravim neko sranje, to je, nije joj sranje, nego konkretno napravim paravojnu formaciju, sa ortacima se skupim, evo mi, ono hoćemo da napravimo... News Army. Da, njuzovi tigrovi, na primjer. To već ima. Napravimo vojnu paravojnu formaciju. Dobro. I idemo da napadnemo neko ko nam se ne sviđa. I napadnemo, znači ne idemo, baš napadnemo. Jeste, napadnemo. U punoj opremi idemo u napad na nekoga, ne znam ko nas baš nervira. I, ko nas para nervira. Pa ja sam zato... Galeba, recimo, ako napadnemo. Ako mi to uradimo, Galeba, na primjer, para Galeba. Mi nećemo da odgovaramo. I kao nema potrebe da nas neko ispituje, da nas ono trkeljušu, da pa, nas procesuiraju. Ja sam zato je malo pri rekla ono, da li bi neko drugi da je skupljio toliko oružja, neko bi ga, brate, pitao, druže, zašto će ti toliko pušaka tih i tih metaka, znači, i bombi i ne znam svega čega? Znači, mi živimo, dakle, da rezimiram, u zemlji gde je sasvim okej da imaš najveću plantažu marihuane i da kažeš, ali to nema THC, a šta i je to? I branit će te predsednik. I branit će te predsednik i onda da u nastavku neka druga ekipa napravi to paravojnu formaciju i da izazove sukobe gde ima i poginulih i opet kopa dobro ali na našoj teritoriji. Da, to je kao naša stvar tu. I znate šta sam još saznala jutros? Te neke firme koje Radojičić i njegov kum imaju, koje su dobijale poslove od države, znači oni imaju toliki profit i obrt para da su zapravo više nego Mišković, koji u trenutku bio okarakterisan kao najveći tajkun, mislim, i kao moramo da se borimo protiv takvih ljudi, a ovi ljudi kao em dobijaju poslove od njih, em imaju neverovatne obrte na svim crnim listama, em stvaraju paravane formacije i ja bi ga kao izvršio. A mi počinjamo podcast, podržite nas na Patreonu da prebacimo 1000 patronđije. A možda i one imaju Patreon. Ćao svima, podržite dole, kliknite. Podržite nas na Patreon. Meni je taj rezon, to je na našoj teritoriji, to me postavilo u jednu situaciju, to kad potpuno imaš sumanuto objašnjenje, to me podsjetilo, pre neke 15 godina sam šetao i na nekom parku sam vidio da se momak i devojka svađaju, to je da momak ide ka devojci, ide samo što je ne udari, pritom devojka ide unazad, a tu su neke stepenice i ja shvatim da ona može pade ni stepenici, da ovi samo što je ne udario, i ja priđem, rekao, šta to radiš, bre, i on me trgne se onako, kao, ej, to mi je devojka opušteno. Sve cool, da. Kao naša stvar. Da, nema problema, kao to mi je devojka. Nisam ja manijak da napadam
tuđe devojke. Nego, ne bi ja tukao neku devojku koju ne znam, nego samo će svoje možda da udarim. E, to je isti red za novo, znači, kao to deluje čudno, ali u našoj zemlji, Bože moj. To je naša stvar, da. Šta si uradio? Ništa, zbunio me, morate kaže, koliko sam njega zbunio i on mene, ali ne, ono sam tu nešto muš rekao i malo se situacija smirila. Da, jedina gora stvar od toga što se, ono kao situacije koje se dešavaju je da kao se neko umeša tako neku svađu ili nešto tuču i da čak i devojka bude u fazonu, ajde skloni se ono kao ovaj, ne ovo, je naša stvar. Ovo je naša stvar. A ljudi, da vas pitam našto sad, hoćemo mi sad svi da najebamo? Ma nećemo, bre, šta ti je, što bismo nećemo, mi? Nećemo, zato što je Radojičić priznao. Priznao je i sad je sad sve okej. Okay. Nema, okay. Nema kolektivne odgovornosti, znači jedan nema. Čovjek je odgovoran. A ali će oni njega onda sada da izruče... Hagu. Ne, ovim takozvanim kosovskim... Rekao je advokat, ne vidim zašto bi ga uopšte gonili. Nema razloga. Naši. Ali ako hoće ovi... Ali čekaj, okej, advokat, njegov posao da brani klijenta i on će da kaže šta misli da treba da mu pomogne. Ali on da brani najbolje što zna. On bolje ne može, ali šta kaže neko tužilaštvo, mislim, treba se čuje i druga strana, ko će da ga goni, šta pa, kaže viš, Zagorka? Ne znam, Zagorka se nije oglašavala kao ovaj, baš iznenađuće. Baš sam se nasmela. Ali samo su ga ispitali i to kao građanina. U policiji. To da hoće da naglase kao da nije nešto privede, nego on je došao tu kao neki lik. Bukvalno kao samo građanin, kao građanin je dao izjavu i nakon toga je izašao i otišao valjda u Vrnjačku banju. Mm-hmm. Tako da, eto, to je cela procedura. Ako napraviš ali... neko sranje, a na našoj teritoriji samo odeš, daš izjavu, priznaš odgovornost. Ako si potpredsjednik stranke, daš ostavku i u stranci i onda sve cool. Ja moram da priznam, videli smo posle snimke njegove kuće, on nije baš običan građanin. A dobro, ali to je ovo, je li savjeta što kaže on, čovjek, biznismen, posluje dosta. Ljudi, ali nije to malo, izvinite. Ljudi, Arkanova kuća je ono garsonjera za ono što on sve ima. Jeste, da, špajz bukvalno. Ste vi videli koliko je ono veliko, i bazen, i one sobe. No, ali moram da kažem, mnogo je impresivnije s polja nego unutra. Nije samo... Pa dobro, zato što je kombinacija pravoslavlja i neke modernističke... Nisu mi smetale pravoslavni momenti, znači smeta mi onaj nameštaj. Pa ne, odvratan nameštaj u kombinaciji pa sa Ivanom. A ne, nego će da sklapa Ikeju Radojičića. Dobro, to je stvar ukusa. Sad, to se možda vama ne sviđa, nekim ljudima se sviđa. Sve... Nemoj, molim te, znači ono je 2002. ono nameštaj. Ne, ja sam istakla ikone i ceo taj stil, zato što mi je neverovatno kako svaki navodni sumnjivi lik koji, ne znam, stotinu nekih čudnih stvari radi, kad uđeš u njegovu kuću, on je, Bog zna kako, veliki vernik. A ne znam kako se to verništvo odražava na bilo koje delo pa, u realnosti. Samo statistika, pa, ali nije verništvo to... Ali verništvo se često u tim slučajevima takvim odražava na stanje novčanika. Aha. To ima veze. Ali Nenad je opet satanista, tako da je ovo sa rezervom primi. Ma to su ti sve presek skupova, znaš. Imaš veliki broj pravoslavaca u zemlji, po ovom poslednjem popisu 90%, možda i više. Dobro. I sad kao koje su šanse da neko ko se bavi kriminalom ne bude u tih navodno 90%? Pa ne, kažem, mislim, to da, je... Da, bilo čak, ali ja sam Jedi, ja sam se tako izjasnio. Da, redko kad ćeš da imaš kriminalca koji... Jedi, ateista. Pa da. To su mala verovatnoća za to, jednostavno. Ali ne znam, kakva je reakcija ljudi tih koji su podržavali čitavu akciju, koji crtaju grafite, lože se, kako oni kad vide tu hacijendu, kako je njima, mislim, je li bilo neki komentara? To je jedno od... To je on pošteno zaradio. Mm-hmm. Ljudi, nema nikakve veze to. Znači, gleda se samo šta si po nacionalnosti. Znači, nema veze sada kakav si kao čovek, bitno je samo ako si, da li si Srbin ili si Albanac. Ako si naš... Sve je dozvoljeno. Kako, Viktore, nije baš samo ako si samo naš. Jeste. Jer i mi smo možda malo naši, ali nismo naši. Ovo je sad bilo Grlića monolog od loša verzije pa, Južnog vetra. Ne, znate bilo. Znači, ali... Zajebali ste se, pa malo smo i mi naši. Pa ne, nego hoću da kažem da mi dižemo utvrdu jebenu negde po Beogradu. Ne bi neko došao i rekao nema veze, mi smo svi naši. Ja mislim da može to sad da se radi, da bez problema. Može da čovjek je upravnik zgrade. Samo nije, bitno da imaš pasoš srpski, Srbija. Samo treba, Srpkinja. Ali dobro, znaš šta, treba i malo da znaš ljude, da imaš ono kao neki kontakt, da si sa nekim malo dobar, znaš. Jer ja gledam, recimo ono, objavili su baš sa Google Mapsa sliku, gde ti zapravo vidiš koliko je on parče zemlje, ono, verovatno najekskluzivnije na Kosovu, uzeo za sebe na tom jezeru, ovako prilično veliko parče zemlje,
i samo čovjek pregradio i napravio to šta mu treba, ja sam siguran da to neko drugi osim njega i još možda par ljudi ne bi mogao znači, da dobije. Znači ja da odem sad na Adu da digrem neku ono, viletinu, ne bi mi dozvolili. Pa teško. Što na Adu? Pa treba da ideš tamo da se boriš za zemlju koja je sporna, znaš, Ada je naša. Šta ima tu da zauzimaš? Ideš na Kosovo i zauzimaš. Oteram ono što igraju padel Nadje, ovo je moje beštiri da ovde. On je, u stvari, to što je tu napravio, to je uzimanje zemlje Albancima. Tačno, oto. Ali onda bi mogao i Mitrović, na primjer, onu viletinu svoju koju gradi da prebaci na Kosovo, da bi i ta utvrda onda... Ona i može da leti, ona će moći da se dronovima podigne. Malo po malo mi tako vraćamo ono što je naše. Što je oto, to će i da vrati. Jeste, Mitrović da preseli onu njegovu vilu u Prištinu, negde on bukvalno pola grada ima da im uzme. Bukvalno ne može da kažeš ni samo vila, jer to je neka viletina, to je neka da... meni je sad žao, ljudi su videli snimke, ali samo ko se vozio, ko je to uživo video, shvata kolika je to viletina, šta je ono. Ja sam se šokirao kad sam video uživo, nisam mogao da shvatim na osnovu slika gde se tačno nalazi. Jer još to onako nekoj brdašci, to je taj kružni tok, baš je onako impozantno. To je bukvalno najbolja pozicija na tom kružnom toku. Možda gde, i na svetu. Gde nešto može da bude, ono, građevina, i onda je to još više naglasilo samu zgradu koja gleda, je već dovoljno ogromna. On gleda onu žirafu na kružnom toku. Pa zato i kažem da je možda bolje da ga prenesemo dole, da tako nekako bude kao neko ono vidikovac, neki utvrđenje, neko, znači da ti tu popneš i onda možda vidiš pa čekaj, svih strana. Ali tako su, to ti sad se zezdaš, ali tako su pokušavali da odbrane onih hotel na vrhu Kopaonika, je bila ta priča da je zapravo to strateški važan položaj, jeste, mi odatle gledamo Kosovo. Đuka ima to obrazloženje, opet imamo advokata sa sumanutim objašnjenjima. Ili podcastera. Da, dobro, može da bude i podcaster. Pa ja vam kažem, ovo je, znaš, on je hteo samo da zauzme to, zato što je to naše. Pa dobro, ako tako gledaš, onda to objašnjenje meni više ima smisla nego objašnjenje njegovog advokata, hvala, moram da ti kažem. Tako da ako bi ti zastupao Radojičića, više šanse bi imao. Ja mislim da ovo što si početna tvoje pitanje, ovo šta misle ovi ljudi koji crtaju grafite, mislim da oni razmišljaju ovako kao ja. U smislu pošto ja crtam grafit u slobodno vreme, mnogi ne znaju. Ne, nego kao, to je naš čovek, on tamo se bori, građevinski se bori, zauzima zemljište. Nije bitno sada odakle mu pare i tako to, i što je on bogat i šta ima veze. A on je, hoćeš da kažeš da je on svakako za njih heroj, da niko ne postavlja pitanje, pa dobro, odakle njemu svoje pare, što ja živim ko pas, a ovaj čovjek živi kao ali car. Ali vrlo je moguće da te ljudi na Kosovo, mislim da su znali, da možda nisu znali baš detalje, kakav namještaj ima, ali da, sigurno. Sve se zna. Kad smo svi mi znali da je ono, enormno bogat, sumnjam da oni ne znaju. Ali su opet ljudi vizualni tipovi, ti znaš u teoriji da je neko bogat, ali ti konkretno vidiš levo bazen, desno, teren za futbal i slično. Do sad su nas optuživali za veliku srpsku hegemoniju, sad je ono veliko građevinska hegemonija. Ali verovatno i tim ljudima dole koji se osjećaju kao da su napušteni od strane Srbije i Beograda zbog politike koje se vodi, da nekako onda da im ovaj čovjek dođe kao neki heroj zato što se nekako brine o njima. Da, on je jedin što imaš. Eto, to je, da tako kažem. A reci mi, kažeš negde da su Albanci još svašta tu otkrivali, da su još nešto ni tu bili otkrili, da je zanimljivo? Pa otkrili su, to jest objavili su neke snimke u kojima tvrde da su ovi vežbali na Pasuljanskim livadama i na Kopaoniku. Ne znam gde tačno na Kopaoniku, nisu naveli lokaciju. O, pa to je tvojim krajevima. Pa, znaš šta, Veselinović i ovaj Radojičić imaju veze sa Kopaonikom jer dosta grade gore, između ostalog i onu zgradurinu za koju se ne zna navodno čije je, ono, svima je jasno da je njihova. Kod hotela Grey su vežbali, tako je pisalo, ne znam gde je hotel Grey, ali hotel Grey je njegov. Hotel Grey je njegov i postoji i u ovoj Severnoj Mitrovici takođe objekat koji se zove, valjda, da li isto hotel njegov, zove se Grey. A ona zgradurina bespravna na Pančićevom vrhu, to isto kao se sumnja da je njihova. Pa dobro, i za tu zgradurinu i Đuka priča o to ono što sam rekao malo pre, da je strateški ono, osmatračnica zapravo. Da nadgledamo Albance preko granice. Ta zgrada se zove Dorian. Tako da, ja ne mogu s njim danas. Ne mogu, majke mi, znači... Sluviš ovo intelektualni humor. Ne, ne, užasno sam zabrinut i slušam šta pričate, a on me ovako gleda kao psihopat i kaže, ta zgrada se zove Dorian. Ako te zanima slučaj. Da, uglavnom, navodno na tim snimcima, ti snimci su sa drona i u nekom su negativu, ne znam zašto, i kao ne možeš ti da provališ, par ja ne mogu da provalim. Noćni snimak, da. Noćni termalni snimak. Nije baš termalni, ali... Je, tako sam pročitao.
Ako si ti pročitao? Bi... Kao predator kad gleda, on je sve predator bi bilo... gleda. Ta, Albanci tako vide u kontri kao predator. tačno sam znao. Albanci tako vide. Ove, ne, nego ove, oni tvrde da su to kao pasuljanske livade i kopovnik, a ovi naši su sad kao demantovali, kažu nikad nije bio na pasuljanskim livadama i tu su otkrili jednu jako zabavnu stvar. Kao da su ovog Radojičića nekoliko puta zvali na vojne vežbe, ali da se nikad nije odazvao. Znaš je lika. Kako mene nije niko zvao? Mislim, znaš, ti moraš da se odazoveš kad te pozovu na vojnu vežbu, zato što to, ako ne odeš, kaznit će te. Dobro. Svoje kazne neke za to. I kao lik koji se nikad nije odazvao, to je rekao moj Silović iz generalštaba, kao nikad se nije odazvao, iz mene sad zanima, prvo kako to ti kao toliki patriota se ne odazivaš na vojne vežbe svoje države, a drugo, je li kažnjen on za to? Ali to je taj nepotreban dodatak odbrani. Samo smo mogli da kažu, on tamo nikad nije bio. Nema potrebe da dodatno ga pravdaju, jer samo se zakopavaju još više. Malo su ga zakopali, da, jer sad ovo je... Kao on je nama najvažniji čovjek u vojsci, na njega baš da, jako računa, malik nije došao. Super je detalj, kao mi smo ga čak i zvali nekoliko puta, ali se nikad nije odazvao. Pa kako je? Jer oni su, mislim, hteli time da naglase koliko on nije bio tamo. Pa da, to da kažem, samo smo mogli da kažu, ne, nije bio tamo, tačka. Da. I baš su ga malo ukanalili, baš ne deluje pred nama i pred Albancima. Baš ne deluje za lika koji stoji na obroncima, na ulazu u grad i govori samo da vam poručim, vratio sam se i kao, tu sam. Ako znate gde možete da me nađete. Jeste, da, to je on je snimak stari. A ovamo kao, pa nije, on nikad ništa, on ništa ni na bolnice, vojne obuke. On je čak i u snimku rekao kao u fazonu, spreman sam, idemo, krećemo. Tako nešto, a? Šta, i sad, tad se nagađalo, šta, gdje jeste, krećeš? Jeste, da, i ništa se nije desilo. Pa vidiš da je nešto krenuo. To je skrenuo, ali je onako bangao. Da. I sad, kako provaliti, da li su to pasuljanske livode? Sve livode su iste. Sve livode liči jedan na drugu. To treba da pošaljemo možda onom liku što provaljuje. Geogeseru, to sam i ja mislio. To. Geogeser, jeste vidjeli onog lika? To je, objasni šta je u pitanju. Znači imaš igricu na internetu gde pogađaš na osnovu jednog screenshota iz Google Street View-a. Igrica ti da snimak, može da se vrtiš u krug ako ćeš ili tako nešto, ili ti da samo statičnu sliku sa ovog Google Street View-a. I ti imaš određeni broj vremena da pogodiš gde je to na kugli zemaljskoj. To je nemoguće. Ne, veruj mi da deluje nemoguće. Čekaj, sad vidiš ulicu u onu Montevideo i kao to je Montevideo. I čovek koji zna razlik... Ali imaš ponuđeno ovo? Postoji lik. Zavisi od težine nivoa na kojem se nalaziš. Najteži nivo je da ti da samo sekund da pogledaš i to je to. I da ti udari u oko pre toga. Ne, nije samo ulica, izvini. Livade ti daje ti bukvalno bilo šta. Random predao. Pa to čekaj, tundre, ko može po tundri da prepozna da je to... Jedan lik koji se zove, zaboravio sam kako. Ne znam ni ja ime. Ne znam kako se zove. Taj jedan lik koji... Ne, nije naš lik. Albanac je. Nije naš lik i stvarno kao ti gledaš na osnovu čega on pogađa gde se šta nalazi. Kad je u gradu, on je u fazonu, to je lako. Znaš, gleda kakvi su znaci, gleda kakve su tablice na kolima, gleda otprilike kakve su linije na ulici, sve zna. Ja, tako sam ja prepoznao spot koji je sniman u Beogradu. Vidiš? Bravo, legendu, vidiš. Da, ali ti si kao ovaj lik. Ti si kao ovaj lik, samo što ovaj lik... Sam jako limitiran na Beogradu. Da, ti znaš Beograd. I to ovaj čak lik centar. Zna ceo svet i zna, ajde kao gradove, nego odeš u neku livadu i kao ovo zimzeleno postoji ne znam nija gde i kao locira ga na 100 metara. To je najbesmisleniji talent na svetu. Jeste i sad... Pazi, ali izvini, njega da angažuje neko iz neke CSI ekipe, bukvalno bi mogao da im locira bilo šta. Tako da sad njega ali treba da... Ali nemaš i baš pogađa. Pogađa, da. Baš zezaju ga kao da verovatno nikad nije video žensku osobu. Nikad nije bio sa ženskom osobom. Jer ceo život samo klikće i gleda kao uči na planeti gde se šta nalazi. Tako da ovaj lik bi provalio da li su opasuljanske livade za 2 sekunde, bukvalno. Da, treba njega da pozvao. Opasuljio bi nas. Treba da mu pošalje. Ili da ga naša državna bezbednost kidnapuje, da ga sakrije dok Albanci ne nađu. Jer ako ga oni prvi nađu, gotovi smo ljudi. U stvari, možda ne treba njega. Možda baš treba da, bilo ko drugi. Ne, ljudi, ovo je Kosovo, evo ja znam. A je li vam bilo zanimljivo to što je, to što su našli dokumenta Radojičićeva u tom nekom automobilu koji su konfiskovali?
Svašta su našli u tom, ja, oni kao da, kao da je lik ponao, brate, sve što ima u tu akciju. Da, i kao ostavio svoje dokumenta ostavio tamo. Ostavio svoje dronove, našli to mi je smešno. Snimke sa dronova našli, našli ono papire, našli sve. Mislim, šta si im još dao, čovječ? Ali dobro, čekaj, mi moramo da ipak uzemo obzir da moguće da i oni to malo filuju tu priču sad. Nisam moguće, siguran da sad onda da je a priori to sve tačno. Mi to treba da, da vidimo. Sledeći objavi njegovu kolekciju pornića sa kompom. Ali... Zašto objavim u browser history. Da, da, da. Što je pretrživo. A ko je te ljude pustio da izađu? Objasnite mi to. Ja to i dalje ne razumem. Odakle? Pa to, to nije uopšte zvanično objašnjeno. E, to nisu objasnili. To Rada Trajković, ko je beš objašnjeno? Ne, nije to Rada Trajković. To je Rada Trajković pričala, ali to nisu objasnili ni ovi naši, a ni Albanci, jer verovatno jeste bio taj deal da se oni izvuku, da ne budu pobijeni svi, a u dealu su učestvovali i naši Albanci i onda i jedni i drugi čak se spomenje, navodno je da je to i preko Edija Rame išlo, da je da, on bio da. Posrednik u tim pregovorima. Jeste. Pa dobro, tako to ima da smisla, meni su da je... Vučić i Ram uvek delovali kao dobri ortaci. Ma jesu, svi su oni verovatno super ovako. Ono, privatno. E, ali to sad je pitanje zato što je predsjednik bio kod Gorislava Papića u emisiji na RTS-u i on je njemu postavio razne pitanja, uključujući i to kakav je Kurti, kakvi su oni Kurti. I Vučić ga... Gorislav je postavio Vučiću pitanje. Jeste, i Vučić je baš ovako dosta eksplicitno objasnio i ovako je dosta tu bilo onomatopeja i metafora i svih personifikacija, svih mogućih stilskih figura. Kako je rekao da kmeči kao žene? Da je kmeči. Tetka. Kmeči tetka. Kao tetka. Kao. Da, rekao je da ovaj, plače i ne znam koji je još izraz upotrebio. Krešti. Krešti, da nije kmeč nego krešti, da, da, da. Tako da je uvredio ovaj, Kurtija, ali uvredio toga je rekao, i sve tetke. Pre toga je, da. A skoro svaka žena je tetka, mislim, nekom osobi. Pa veliki broj potencijalnih glasača je uvredio. I ko nije, mislim, biće, znači baš je dosta žena uvredio. Najviše ima tetaka, ja mislim, na svetu. Da, pa svako je nekom je tetka. Upravo to kažem. Jao, kad su jedine tetke Srbije. Da, da, kao, da, kao Milo je udario ono na svetinji toga Koštela, Vučić je udario na tetke. Da, nova je... stranka Ujedinjene tetke Srbije. Pa bo... UTS. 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 Najčitaniji tekst na njuzu, Grafino delo. Tetka proglašena za trećeg roditelja, je li tako? Jest. Da, da. Dobili, da, tetke dobile status, dobile trećeg status roditelja. Trećeg da, roditelja. Da, da, tako da. Ne treba se zamerati tetkama, to je... Ali da, jel on shvata da Kurti razume srpski, da Kurti baš dobro priča srpski? Da, i da, jel možete Kurti njega da tuži što mu je rekao da je plakao kao tetka? Mislim, a onda da mora da dokaže to... da nije plakao kao tetka. Sigurno ima svedoka, nikad oni nisu jedan na jedan. Mislim da to nije najgore što mu je ikad rekao. Rekao mu je da je teroristički ekstremista, mislim da je to gore nego to. Ali to zvuči malo i cool, u očima Albanaca, on kao, ma tako je, da, ali... Da, ako si terorista prema Srbima, kmečiš, to je dobro. Kreštiš kao tetka, nije baš cool, ni njima, ni nama. Tetkorista. Prestani. Dobit će žuti karton. Ali šta si još... I šta je još, ako objasnite mi? A, pa... Evo, nismo se napatili, da, mi smo, da. Ti si imala tu sreću da nisi morala gledaš ceo intervju, mi smo baš imali težak period, ali bilo je tu i opet i nekih zabavnih stvari. Mislim, jako je bilo zanimljivo koliko mu je Gorislav postavio neka najnormalnije pitanje koje najviše možeš da očekuješ, tipa, šta se desilo? Šta se desilo, ko su ti ljudi? Dobro. Vučić je odlepio. Odlepo, ono, odakle ti je pravo da me pitaš i baš ga onako nervirao da, da, u više navrata. Da, u jednom trenutku mu je reklo, evo, samo pustite mene da odgovorim na pitanje, pa mi posle postavljajte ta pitanja što su vam dostavili ovi iz opozicije. Gorislav u fazonu, brate, zašto? Ali realno, da si student prve godine novinarstva, da imaš ovakvu situaciju, palo bi ti na pamet, pitaš, ok, ko su ti ljudi? I to je baš logično pitanje. Ono, apsolutno, i nije kao, nije to čak bilo ni nešto provokativno, ni zlonamerno, ništa god, samo kao baš ono... Ali on kad bi odgovorio, on bi normalna pitanja. Drukao bi, znaš, drukao bi jel sve, moguće... a ne možda drukaš što su Srbi. Ja vam sve vreme se vraćam na to. Znači, mi naše moramo da štitimo. Znači, Srbin intervjuiše Srbina i traže njega da druka druge Srbe. Da. To baš nije okej onda. Da, da, da. Nije, ali i drugi Srbi hoće pa da čuje imena tih to Srbina. To je Vučić i rekao zapravo u emisiji. On je u jednom trenutku pomenuo kako ovi naši sad uzeli pa analiziraju ove snimke, pa oni kao tvrde da je ovo Radojičić na snimku. Pa što kao to radite kao u fazonu? Da. Predsjednik ne može, predsjednik ne može da kaže javno šta se desilo, i, ali opet ljudi žele istinu. I predsjednik treba da ide od vrata do vrata i inkognito u poverenju da kaže svakome, slušaj,
priča je sledeća. Ali Viktore, samo za tvoje uši. Viktor je među nama i kaže da, ti tako onda zvoni od vrata do vrata. Yes, ali mi javno onako pričamo svi da je to. Usaglasimo priču. da, moramo se dogovorimo kad nas neko pita sa strane, neki stranac koji nije Srbin, šta mu kažemo? I možda, da se uskladimo. Možda on sve vreme, u stvari oni misle, kad kažu to nacionalno jedinstvo, misle da svi lažemo nacionalno tiču. Ono, jednako, da pričamo pa, istu priču. Pa dobro, ali generalno mi ovde na Balkanu uvek i glasamo po nacionalnom ključu. Znaš, kad pogledaš u Bosni, ljudi ne glasaju za nečiju politiku kao stranke neke, nego kao gledaš ko je Srbin. Ako si Srbin, glasaš za Srbe. Ako si Hrvat, glasaš za Hrvat. Ako si Bosanac, za Bošnjake. Glasa se po tome, ne glasa se po tome da li je ovaj sada, ne znam nija, socijalista ili ovaj konzervativac ili liberal ili ne, mislim, to ne postoji. Pa da, osim ovi u Vranju, oni ponekad glasaju za Mađare. Oni su se jednom zajebali. Da, tako da i na Kosovu, Srbin, Srpska lista, da ne bi se zajebao, zove se Srpska lista, glasaš za njih. Srbin. A baš piše Srpska lista. Srpska lista, nemaš se zajebaš. Šta ti nije jasno? E da, ali bilo je zanimljivo ovih dana na Kosovu, među tim Srbima ima i neki koji nisu deo Srpske liste. I kako se zove taj bivši košarkaš što je predsjednik, vrlo slikovito objašnjavao? Da, zove se Boban Bogdanović čovjek i on je... Moram priznati ako je bio košarkaš da ja ne znam za njegovu karijeru. On je prošle godine napravio, koliko sam pročitao, neki pokret politički koji se zove Odgovor i koliko sam razumeo, nije po volji baš predsjedniku i toj celoj njegovoj ekipi i Srpskoj listi, on bi trebalo kao da bude oponent tu u njima i nešto ga baš ne voli iz nekog razloga i baš ovaj ga dosta vređaju kad god imaju priliku i svrstavaju ga u one Kurtijeve Srbe sajedno s ovim Rašićem i ne znam što je opet, Radom Trajkovićem. To isto treba uvek ponavljati da ovi drugi Srbi su podržali Kurtijevu vladu. Tako ti je, koji nisu Kurtijevi Srbi. Bili su godinama. Srpska lista. Srpska lista, da. Ona Srpska lista. Oni su, da, ta Srpska lista je bila godinama u Kurtijevoj vladi i kao ovi, ali to se ne pominje. Da, i šta je, bile priče pre nekoliko meseci, čak i Politika pisao, to smo danas provjeravali, kako on navodno ima neki snimak gde on šmrče kokain. Iz nekog razloga još, koliko sam video ranije, Vučić negde pomenuo da se on drogira i ovaj kao rekao da će ga tuži, ne znam šta, i onda su oni našli neki snimak gde se on kao navodno vidi da stvarno šmrče nešto. I, ovaj, i sad je Vučić imao jako zabavnu izjavu, ja to moram da pročitam, to je ono, jedan tok misli kad gledaš, ja sam gledao i snimak. Ovo, baš je onako jedan tok misli, ali ovaj, kad čitaš je jednako ludo, ovaj, kao i kad slušaš na snimku. Kaže ovako, kad sam ja rekao da je narkoman, on je hteo da me tuži, a evo ga sad snima kako uživa u drogi, da ga vidite. Kako ja pijem čaj, tako on pije kokain. Samo ona nos, ja na usta. A kome nije bilo jasno? Da, pa ovde ću jedan deo da preskučim zato što je nebitno. Kaže, koga će onda predstavlja sa toliko kokaina, ne možete ni sebe da predstavljate. Govorili su, tužit ćemo vas da ja obmanjujem, a sada pošmrče ono, bože, koja je ono brzina, Hussein Bolt ne može da trči tom brzinom kojom ovaj šmrče. Kao da mu se divi, kao baš u fazonu, brate, respekt, ono. Brate, ono, da. Ali baš se potrudio da ga izvređa, obično kao ne posveti toliko pažnje vređanju nekim za, naročito nekim za koje nismo ni čuli. Ne, ali baš je prokomentarisao ovaj brzinu kojom ovaj šmrče i baš je ono, baš se udubio u to da izanalizira kako ovaj šmrče. Izgleda da ga ništa više ne nervira nego Kurtijevi Srbi, oni koji su protiv, Srbi koji su protiv Srbije. A čekaj, je li taj Bogdanović ovih dana nešto pričao o ovome, pa je to bio povod da Vučić priča o kokainu? Ja ne znam šta je Vučića sad ponovo izazvalo, da li je ovo imao neku izjavu ili nešto, ali samo sam video sam snimak ove izjave i prvo sam pomislio da nešto maturo, ali sam onda izguglao i video da je juče prekjučao Vučić rekao. Tako da je dosta bizarna izjava. Čekaj, ima košarkaš Bojan Bogdanović, ima košarkaš Bogdan Bogdanović. Ne, imaš Boban. Ovo je Boban. Pa tu... Ovo je treći. Pa ovo je treći. Treći da, brat. Mogu da verujem da je isto na Bo. Da. Dobro, samo to sam teo da... Možemo napravimo ceo tim od njih. Ali da, moram priznam da ipak imao malo slabiju karijeru od ove druge dvojice koje su u NBA ligi. Da, nisam nikad čuo za Bobana. A Bojan Bogdanović? On je Hrvat. Hrvat i u NBA. A pa dobro, on nije naš.
Ne, nije naš. Koji ste ono, pa to je, ne Srbi, brate. To su one slike, sjećate se kako su igrali Srbija-Hrvatska, pa su dva Bogdanovića stajala sleđe, pa kao slika koja pokazuje sav besmisao rata. Ma da mi to nikad nije bilo jasno kao što oni su dalje protivnici, znači baš ono hoće da jedan drugom polu... To što se je zovu prilično pa isto... Da, da, ali znači dalje da... kidiš jedan na drugog, baš nije toliko da su oni zagrljeni u istoj ekipi, da, ali kao dalje su protivnici cijela nacija Srbije-Hrvatska. Previše si analizirao, oni su dve zemlje igre. Fora nije tačna. Nije tačno, ja volim tačne fore, znači uvek je bolje. Prvi ljubitelj dobrih fora. Uvek je bolja loša fora, ali tačna, nego jeste. Perfektna fora koja je netačna. Mora logična da bude. Jeste. Dobro, dobro. Drago mi je da smo ovaj sad ovo izanalizirali, iako ne znamo ko je Boban i dalje, ali nema veze. Da se vratimo na... Pa da, predsjednik je bio predsjednik kod Gorislava, jeste, da, koji je jako nervirao našeg predsjednika, ali tek je u drugom delu emisije mu je dao malo povod da on priča šta voli da priča i on je tu pričao malo o svom govoru u Njujorku i to smo obrađivali sa Kesićem koliko je bilo zanimljivo koliko se on iskreno iznervirao i ljudi oko njega, analitičari, što 2-3 dana nisu mediji i javnost cedili tu priču kako je on imao savršen govor u Njujorku. Pa taman je krenulo i onda se desilo ovo na Kosovu i svi su zaboravili njegovu. Bukvalno ovaj Radojičić samo da je sačekao 2 dana pa da onda pokrene tu akciju, nego ne, kao lik je morao... Morao je tad, pa je... Morao je tad, je. Ja mislim da se zato i najviše Vučić naljutio na njega. Da, kao i zato ga je natrao. Pogotovo što je to podvuko da je sam pisao govor. On dobije neke 3 verzije, ali ovo je on baš sam pisao. Ja sam mislio da je sve govore do sad sam pisao, baš me sad iznenadio. Ko je pisao prethodne govore? Da, to je sad veliko pitanje. Pa ne može sve sam, nekad se smori, brate. Pa što se smori? Znaš i koliko on priča, Viktore? Dugačak je let do Njujorka i predsjednik sigurno ne gleda filmove, serije, šta da radi, uzme laptop i kuca. Ali meni je, izvini, dirljivo mi je bilo kako je ovaj Bokan pričao na Pinku isto o tome i on je pričao kako ovaj nije imao vremena jedan dan da uživa, ali to je jako dirljivo. On je onako ispričao celu priču kako, sa kakvim se sve pritisima Vučić suočava i šta mu se dešava i kakav je njegov život užasan kao predsjednika. Onako baš imao jednu tiradu i onda je na kraju završio otprilike i taj jedan dan ima da se malo ono poraduje i da uživa u odjecima svog govora u Njujorku, tako je rekao, i tad se desi nešto. On je zapravo ima jedan dan godišnji kad je srećan. Jedan dan, eto, imao da ono dan bude malo srećan. Dan nakon Njujorka je jedan dan kad je srećan, kraj je septembra. I taj dan mu nije dao redovit. I to smo mu zasrali. Jesi, taj dan da pojede malo višnje i Coca-Cola i to njegov da se opusti i ovaj mu zabije nož u leđe. Pa ne, prvo je pokušala opozicija sa ovom koalicijom. Rekao je, opomenuo i opoziciju i oni sve vreme rovare. Znači, treba da se zaustavi život dan, dva, nakon Vučićevog govora u Njujorku i da otprilike to ono, akumuliramo sve onako da se vraćamo. Em, ovi su hteli da mu zaseru rođendan, opozicija, izborima. Em je njegov, navodno njegov ortak napravio obasanje. Nije navodno. Ja moram reći. A, dobro, ajde. Jer kao, kako ja poslije da dokažem... A, dobro, možda bi mogli, ali nema veze, neću da ulazim u to. Pa sam je rekao, znam čoveka godinama. Ja sam rekao ortak, navodno. A, kao poznanik, pa, to hoćeš da kažeš. Ja nešto... On je moj dobar poznanik. Ja više mislim da što malo više, ali dobro sad. Dobro, navodno. Da, navodno. Ali mene zanima sad ta priča o tom govoru. Znači, aj sad da se nije posle sve ovo izdešavalo, da smo mi 2-3 dana onako uživali u odjecima tog govora, da li je Vučićev govor stvarno toliko bio istorijski? Ma, Vučićev govor je bio sranje koje svake godine, nego je jer on sad... svake godine ima istorijski govor. Jeste, svake godine ima istorijski govor, ali ja sam to malo... Si preslušao? Jesam malo i analizirao sam zapravo, mislim, ništa rade istu stvar koju su radili ranijih godina, ono, znaš, ona priča kao da... ne znam, je njegov govor najgledaniji na YouTube-u. U Trendigu. Što sam proverio, znači otišao sam, toliki sam psihopata bio da sam otišao na onaj kanal Ujedinjenih nacija, ne da nije najgledaniji, nego nema ni veze. To sad već lažu. Prošli put kad su to pričali, bio je u nekom trenutku najgledaniji i kao stvarno si mogao da kažeš ok. Nabili su ga na prvo mesto. Klik. Sad se nisu potrudili ni da nabiju klikove, znači samo su slagali masno, onako lagano. Znači, padaju im kriterijum i opasno. I onda imaš tabloide koji su krenuli da pričaju to kako su,
kako je razbucao, razmontirao licemerje zapada, bla, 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 sve to, ali to je taman onako uhvatilo zalet i trebalo još 2-3 dana, što kaže Viktor, da traje i da to bude ludilo toga da se napravi i onda ovaj majmun dole ode sa ovima i napravi glupost. Ali jel te govore iko slušar, to se svaki lider obraći, svako drži neki generički jeste, govor. Jeste, da. Zamisli koji to smor, ti sad tamo sediš i slušaš 10, 15, 20 pa, govor. Pa ne znam da li si vidio onaj snimak, ali to je svake godine tako, možda ne znam da li je gužva kad dođe Zelenski da priča, razumiješ, pošto je baš ono kritična situacija, ali Vučić kada je pričao bila prazna sala. Pa prošle godine je valjda samo Zelenski bio gledaniji od njega i to ga je dosta iznerviralo, kao je to, spletom okolnosti, on je sad malo aktuelniji. Imao je malo sreće više od mene ove godine, da. Jebi ga. Ali znači, M ga niko nije tu slušao, M Marko Đurić je tu bio i Dačić i ne znam još ta naša delegacija. Čak i Marko Đurić na onom snimku koji smo pustili u emisiji, vidiš da je odlutao negde ono... A Dačić ne razume engleski. Da, kad je trebalo da aplaudira, ovo je odlutao negde i tek kad je vidio da ga kamera snima, on je ustao i aplaudira onako mahnito. Brate, prevodioci su odlutali u nekom trenutku u RTS-ovi, nije mi jasno. I to su se, smenjivala su se dva prevodioca. Jedan prevodilac, jedna prevoditeljka. Kako su mu zastrali na svakom nivou, sa svake krivine neko nešto zeznuo? Nije mi jasno, moram da priznam da mi nije jasno što su se prevodioci zbunili. A možda je pozvalo ovi ženi, on je rekla, molim te nastavi, molim te nastavi, da. Pa od čega ju je, od govora ju je pa pozvalo? Pa da. Pa, ne, pa ujednačeno nekako priča, ne može više. Koliko je trajao govor, ali... Jel bi ti mogao, Viktore, da simultano prevodiš Vučića na norveški? Ne znam. Zeznuto je simultano. I simultano i konsekutivno je zeznuto. Isto. Zato što simultano je zeznutije, jer onda on priča preko tebe, ne čeka te uopšte da završiš. Ali ne bi mogao ni jedno ni drugo. Mislim, zeznuto je na norveški. Mogao bi sa norveškog na srpski, kad bi Vučić pričao na norveškom. To bi volio da čujemo. To bi bilo zabavno. Da, ali na norveški je baš zeznuto. Mm-hmm. Ovo je najgore reklama za tvoje nekadašnje časove norveškog. Samo ljudi. Samo kažem da je prevodilački posao. Ako želite da ne znate ovoliko da norveški pričate kao ja, upišite našu školu norveškog. Mogao bi, ajde sad baš kada hoćeš da. Radio sam to nekad, jako je teško. I sad sam ispao iz forme. Sad da me ubaciš ne bi mogao, a morao bi malo da se vratim u formu. Ja, ja se stvarno divim prevodiocima, ti ko radi simultano. Ti stvarno treba da slušaš, a da pričaš ono što je bilo pre par sekundi. Neki put ti uopšte ne razumeš o čemu priča taj neko, nego prevodiš onako automatski kao robot, bukvalno kao Google Translate. Po nekom nahođenju. Bukvalno po automatizmu samo. Bolje je naravno kad razumeš, ali posle nekog vremena ti ne možeš više uopšte da... Ali Vučić je možda priča. I bolje da ne razumeš baš u potpunosti, jer tek onda kreneš da se pitaš zašto novo priča. Da, tako da. I zanimljivo je, prevodiocima se ne daje u suštini kao da prevode duže od 2 sata u cugu, zato što mozak posle toliko vremena više ni ne može da prevodi. Pretvori se u kašu. Možda su, ne znam koliko je trajao govor, ali možda su... Ali u Vučićevom slučaju... 5 minuta taj maksimum, već u 6 to ne mogu ljudi umreću, čekajte. Da, bukvalno ono, njegovih 10 minuta je nečih sat vremena, bukvalno. Ovi, ali da, oni sad primenjuju onu foru koju smo isto primetili još ranije, da, znate ono, kad, ne znam, se desi nešto, pa mu je neko njemu nešto rekao, dobacio, pa se on ono sa njim obračunao ili mu odgovorio nešto, pa nam on prepričava te kao priče. E sad on to primenjuje i na priču je tamo u Ujedinjenim nacijama gde kaže da su njemu male zemlje čestitale na govoru i kao on jedini od malih zemalja sme da kaže kako stoje stvari, niko drugi ne sme, jer ja ne znam šta se desi, ti ako kažeš nešto što se ne sviđa ovima sa zapada, oni te tamo uhapse i odvedu te u zatvor, direktno sa one govornice, mislim to mi tako zvuči. Jer kao niko tu ne sme ništa da pisne, samo on sme i on je sad predstavnik slobodarskog sveta. Ali ljudi tako vole da slušaju te stvari. Zamisli koliko to prija nekom Srbinu da čuje kako jedi. Pa to je kao ti neki vicevi, kao da jedini Srbin nešto je umeo dok su svi ostali... Jedini, da, i baš im je ono jebu kevu tamo i svi su, niko nije smeo ništa da zucne i samo eto, on je glas slobodarskog sveta. Heroj potlačenih. Jeste. Ali isto kao Tito. Pa to je ista je fora. Isto i za Tita su bile ispredane priče kada on ode tamo pa im sve... Dobro, ali Tito su stvarno... Ali mislim, Tito ipak... realno imao neku moć. Da, mislim da je drugačija bila pozicija. Ovo realno nema nikakvu moć. Apsolutno. Nama bre ovde malo pa mašu nekim sankcijama. Kakvu moć on ima? Non stop prete neki malo... Ako napraviš još jedno sranje, čao.
Da, mislim, stvarno, baš... ovaj lik kad ga porediš sa Titom izgleda baš ko sprdnja. Pa ne, pričam samo o tome ali, kako ljudi vole da gledaju ali te... Ali jeste, da, to kao uvek si imao taj malo... Pa to je malo naš onaj neki taj kompleks niže vrednosti ili, čeg, ili više, ne znam nija, ovaj, ali pa kao... Kad čuješ takve priče, verovatno ti prijaju ono uši. Ma to je vic, to idu ono, Nemac, Francuz, Englezi, Srbini, onda je ovi najpametniji, naravno, sve, da. Da, da. Tako da da, bio je ovaj taj govor jako zanimljiv i eto, nije stigao Vučić duživo onoliko koliko je planirao u tom govoru. Ali žalost. Dobro, već sledećeg septembra će opet biti... Pa, mislim, sad, znaš, mora da se pripremi dobro, ali pritom ne mislim da se pripremi. Ali nisu predsjednički, mislim. Pa ne znam šta može da se desi do sledećeg septembra. On može sebi da skrati mandat. Kao Tadić, što je nekada. What can go wrong? Bolje bi mu bilo da skrati govor u Ujedinjenim nacijama. A može i mandat. Ali mora da se spremi, sad to se deo kažem, znači ne ovako amaterski da ode, nego znači osim što spremaš govor za tamo, moraš da spremiš, da se spremiš i ovde, da neka budala ne napravi nešto. Ne, samo kažeš svima ništa, naravno tri dana gledaj serije. Da, tri dana iskuliraj. Binge i Netflix, yes. Ništa drugo nemoj da radiš. Gledaj bilo šta, radi šta god, samo nemoj se uglašavaš i da radiš. Znači kad smo pričao o izborima, mi smo sad saznali ovih dana da će izbora biti. Da, i to u decembru. Jesu oni zvanično raspisani ili se to spekuliše dalje? Pa nisu zvanično, ali ovi, vidiš da su svi ovi, ovi gradonačelnici podneli ostavke, a to znači to. Pa i kod ovo Gorislava je rekao da će od 17. decembra kao da budu, ali onda je krenuo odmah da Kenja kao, ali ne mogu da budu 24. zbog katoličkog Božića, možda budu 23. pa je sad već, ali ovaj ga onda pitao, ali 30. da li će biti u decembru, onda je on opet tvrdo rekao od 17. 31. Pa mislim. Znači, on možda bude doček nove godine ono, bukvalno, da, kao na biračkim mestima. Pa to bi bilo simpatično. Pa nikad nisam tako dočekao novu godinu. I onako tog dana šta radiš? Da, 31. Blejiš nešto, spremaš se za ono kao ako negde ideš. A i super je zato što umesto novogodišnjih programa koji u poslednjih par godina malo bio onako, sada će na televizijama svim da se prenose iz štabova situacije, kalkulacije, ko će s kim i tako to. Pa ne, ja sad ne znam, razmišljam malo o tome. Meni više, na primjer, prije kad vidim na gomili ovako Snežanu Đurišić, Anu Bekutu, Kebu, nego... U kojoj ti godini živiš, Nenade? Nego Radomira, Dobricu i Zelenović. To je baš ta ekipa. To je uvek tako, da. Da, uvek je isto. A čekaj, za nisu bili oni neke nove zvezde, Senida i ostalo? Ma kak? Ne, ja mislim na novogodišnji program. A ona na RTS-u, aha, okej. Okay, mislim da je RTS, Pink, ne znam šta je bilo, B92, to je bilo kad, mislim, jedino što sam gledala kad je bilo za Kesića, ono i posle toga opet nema ništa. Da, imaš neke filmove i to možda. Znaš, pre bilo, stvarno si imao neki specijalni igrani program, pa si kao sedao i radovao se. Ja sam sad ove godine sedela sama sa Žozom i baš sam bila u fazonu smor. Baš se uopšte nisi radovao. Da, ja sam kad si bio klinac, baš imaš taj hype kao koje će filmove biti za novu godinu i onda vidiš da će biti neki film 2. januara. Kao, wow, sad to nemaš to euforiju, sve filmove možda nabaviš. Pa se sećaš da su bili nešto za novogodišnji program i Kuguar si beše i bile i Kojo i Bijela su nešto imali neki. Dva sata kvalitetnog programa. Ja. Dobro, to je još davno, da, to je ono kultno. Pa imam jedan taj gap pre nego što sam krenula da izlazim za novu godinu, pa se sećam tog programa davno, ovo posle ne. Ti izlaziš od 7. godine, kao to, tad si gledali od tada si u klabingu. Nije, ali posljednjih par godina da, ali eto, ove godine. Da, pa dobro, onda nije loša ideja da gledamo njih, ali valjda neće baš u novogodišnjoj noći, nego Šapić je dao ostavku i mnogi drugi gradonačelnici. Da. Ko vodi Beograd sada? Će biti rasulo sada kad nema Šapića na poziciji? Pa Šapić je i dalje da se konkuriše, Vučić je rekao da će on opet da bude na listi. Mislim tako da ništa nećemo primetimo, bukvalno. Da, isto je potpuno. Pa sećate onda kad nismo imali vladu koliko dugo. I ništa. Niko ništa nije primetio, čak i malo i nekako bolje bilo da, u zemlji. Da, to je prosto... Priroda sama to uredi. To prosto kad imaš sistem koji funkcioniše... To je... Ali ste vi primetili da opet mi je neverovatno kako su uspeli da ovi sa lokala kao budu žrtve jer ih neki tirani tamo maltretiraju
I sad oni kao moraju da žele da podnesu ostavke, pa ako ćete da, da nas maltretirate, evo idemo svi u izbore. A, misliš na ove gradonačelnike koji su prilikom davanja ostavke optužili opoziciju za razlog? A to mi nije jasno. Ova iz Kragujevca, ja gledala šta priča. Da, ovo je vaš. Da. I ovo iz Kraljeva, aerodrom, isto imao tako neki komentar. Je dao ustavku. Ne, svi su oni u fazonu, mi smo žrtve. Mi smo ovdje maltretirani od te strašne opozicije. Žrtve opozicije koja hoće zašto da preuzme ostav, vlast. Zašto daješ ostavku onda? Nije mi jasno. Ne mogu više to da trpe i evo ako sad hoćete, evo vi probajte da vidite da li možete da pobedite, ako ne možete, onda nas pustite da radite. I onda će opet da trpe. Tako je. Ne razumem. Stvarno nisam shvatio. Video sam to, ali moram priznati da mi je baš bilo ima neka cako, oni nešto moraju u nekom roku da ponesu ostavku. Moraju, da, 75 dana. A šta, moraju da bi mogli ponovo se kandiduju. To je samo, ne znam, nisu sve opštine, znači to su određeni gradovi. Ali, nekako delo je kao da sad postoji neki, da je neko nekim, više od pola. Neko bi, Viber grupa da je bila. Da, oni bi morali svi. E sad, znaš čemu je stvar? Neki, recimo znam za Brus konkretno, da je tamo, priča se po gradu, da je ova podnela formalnu ostavku gradonačelnica, ali da to nije nigde objavljeno. Aha. Imaš i tu varijantu. I to sam vidio za još neke gradove. A imaš varijantu u Vojvodini da su fazonu ova, recimo, da, mislim da, nećemo. Mislim da i ovi južne vesti su, čini mi se, imale vest o tome da se krije isto u Nišu, da je ova gradonačelnica podnela ostavku. A čekaj, fore, ako si ti predsjednik opštine, ti onda ne možeš da se kandiduješ, nego moraš da si kao bez funkcije. Ti moraš u tome da bude, jeste, da, ti moraš u trenutku da bi bio na listi, ne smiješ da imaš i funkciju koju obavljaš. Pa da. Tako da, da, i to je, prosto moraju da urade formalno to da podnesu ostavke, ali mi nije jasan taj deo što sad folirate ljude da niste podneli ostavke, ako jeste, mislim, šta će ljudi da vam kažu? Kao? A mene nervira i ta reč koju su krenuli da ponavljaju, sad kao, s jedne strane, čuješ sve vreme, trpi se Kurtijev teror, mi smo sada žrtve na Kosovu, a onda smo žrtve i po Srbiji od strane opozicije. I sad ovom imaš Kurtijev teror, ovaj opozicijani teror i mi ne odnosopniki oni... Ne, najteži posao na svetu je biti predsednik opštine, izgleda. Pa mislim... I ovaj što plače kod ovog Gorisa, bukvalno mi je bilo neprijatno, ono, spavao sam sati 40, pa dobro, brate, to ti posao, ne znam ako je frka, ako ste napravili sranje, reši ga. Nije stvarno spavao sati 40, to je nemoguće. Ma ne, nego, znaš, ali bukvalno vidiš da, to je takva sad jedna gluma, da ti se ovde ovako steže. A gde je našao sati 40? Pa da, to se to kad izbroji, ono, tačno u čoveka. Da. Pa da. Pa znači uverljivije, pa da, kad kažeš sati 40. Pa da, trebalo je da kažeš sati 43 minute. Da, bukvalno. Pa, bilo bi, da, ali ide mi više na te žrtve na svakom koraku, ja to više ne mogu da podnesam, ja da vam kažem, znači, gledala sam vesti i nije mi prijatno. A jesi vidjela što je Miša Vacić krenuo na Kosovu? Pokazao si mi to. Ja to nisam vidio, šta se dešava? Kako niste vidjeli, ljudi? Nisam vidio. Prepričaj našim gledalcima, mada ćemo pokazati. Pa teško je prepričati, evo, sad ću da, ga nađem. Mora da se pročita, da. Pobegao mi je sad. To je neka nova vest. Gde je? Na Twitteru je objavio sliku, evo prikazat ćemo ovde sliku, on sa fantomkom i u vojnoj uniformi, mislim da ima neki kalašnjikov. Ali njemu ne treba fantomka po konstituciji, svi znaju to Miša. Odakle njemu kalašnjikov? Ili ima on dozvolu da to nosi? Pa ne znam, nebitno je. Uglavnom ovaj natpis ima koji je meni bio jako zanimljiv, kaže ko gine za Kosovo živi večno. Zato što mi je zanimljivo mi je što je upotrebio trajni glagol, gine. Ne kao ko pogine za Kosovo. Ko pogine, da. Nego kao, ali... ti gineš. Ginem, zato bom ljubavi, ginem, kao trajni glagol, kapirate? Znači, neće stvarno da pogine. To soundtrack dok putuje na Kosovo. Evo, našo nerad. Da, ali meni je super što je on kao, da, ima taj početni tweet i posle toga mu je neko nešto odgovorio i on odgovara, ne znam šta je rekao čovjek pre toga, u nemoj komentaru. Nemoj, Mišo, to je rekao. Ovi kaže... Nema potrebe da pogineš. Dovoljno je da si spreman da kreneš. Vidiš? Srpska nadmoć će triumfivati. Mnogi... Dobro, zato što kroz fantom koje kuti. Rukavicama. Srpska nadmoć će triumfivati i mnogi će se vratiti kao pobednici, oslobodioci i osvetnici pale braće. Smešno je što vidiš da je Miša po obliku tela. Pa ja to kažem, njemu ne treba fantom, kada to upravo kažem. Da, ne treba fantom, ovako kad pogledaš, a evo ga Miša Vacić. Da, ne može da ga omaši. Nema razloga da se sakriva. I čekaj, on je otišao, je li ušao na Kosovo? Pa ne mogu bre na toj prelaz na Jarinu, ne zatvore, ne može niko da prođe bez danima. On je rekao da će da, ono, eto, rekao je ko da će da uradi to, ali ne znamo kad. Ti imaš na Kosovo, ne moraš ti da ideš ovim glavnim putem, znaš, možeš skreneš u šumu. I da prođeš. Pa to je ono ko što kaže... Kao švert benzina. Ko što je Marko Đurić rekao, ono, mi smo ko voda, kao uđemo
Pa Marko Đurić je beš onim vozom do Topčidera išao. Jeste, da. Kao to... voda. Ali voz, zna se kuda ide voz, ima pruga. Znači, ne možeš vozom. Ideš, možeš vozom do neke tačke i onda izađeš iz voza i onda kroz šumu. Kao... Znači, dok mi ovo pričamo, možda je Miša na Kosovu. Možda ne znam gde je. Miša već puzi na Jarinju. Triumfio ovo je možda već. Bote, ako će oni da nas brane, stvarno... Pa čekaj, a ko će? Nema ko, je li savjet? Šta, da nećeš ti da kreneš možda? Second hand uniform. To je košulj. Vidiš nekog 2XL uniform, ok, je li savjet, a s fantomkom? Sa plete se u nogavicu. Čekaj, a što se mi zmejemo? A ko idemo? Hoćemo mi da idemo? Nema. Nećemo, nećemo. Ovaj da mu daju pušku, ne bi mogao da sklopi šest dana sa sve upucima. Ja sam sklapao, bine u SKC-u bez problema. Znači, kad treba ono... neki rock koncert da se organizuje, ja za čas. Što bi rekao ovaj Bihali, ja sam klošaru već poginuo na Kosovu. Da, ima dokaz čovjek. On jeste, ne mora da ide. Objavili već. Znači, imamo jedno koji piše kako je poginuo i drugo koji ide da pogine. Da, ide vas... da gine. Ide, ali da gine, ali ne mora nužno da gine, nego će biti triumfirat. E, ali mnogo mi je dobra ona fora iz Crnog gruje, što su ljudi masovno citirali, ovaj, ono kao, sutra idemo na, u boj, neki će poginete, neki će se vratimo. To je bukvalno to, znači to je ta filozofija. Jer svi ti likovi, svi ti neki ono, istaknuti desničari, ti ideolozi desničarenja u Srbiji, svi oni tu nešto kenjuckaju po internetu i kao sutradan kad bude zagustilo 100% sam, 110% sam siguran da niko od njih neće dobiti. Pa bilo je, ne znam da li ste pričali u prošlom podcastu, bila je ona debata na Twitteru Miše Vacića i Đuke, koji isto bio genijalan dijalog. Da je Đuka glas razuma. Da je Đuka kao legenda, kao dobro, ne moramo baš da ginemo, probat ćemo. Ne, ja sam spreman, ok, ali ja, kao ja sam spreman, ali ajde da vidimo da možda ne bude toga. Da, ako možemo da prođemo bez rata. To je baš jako zezuto kad vidiš neku raspravu i kad shvatiš da si na strani Đuke. A možda nekako da samo lepo zamolimo i ove patriote i desničare da trenutno ništa više ne rade. Možda, možda bi nas poslušali, šta mislite? Kao, e, drugari... Nas da poslušaju. Našu podcast. Misliš ako ih lepo zamolim. Da, kao, e, drugari, molim vas, kao, samo sedite kući i nemojte ništa da radite. Znači... Molim vas, malo samo. Mislim da si neko vreme. Već uvredila time što si rekla drugari. Oni ne žele s nama da budu drugari. Pa ne želim ja s njima da budem drugarica. Oni, bila oni, sam onako malo ironična. Oni često kažu kad uđeš u neku raspravu sa njima, kažu tebe ćemo prvog da pošaljemo na Kosovo. Što mene, brate? Ali onda baš nemaju neke velike šanse koje nas pošalju ljudi. Pa ja mislim da je to, da, nije baš da će da postignu nešto tim. Samo ćemo mi da poginemo bez veze. Mi smo antišovinisti, što bi rekao Vlado Georgijev. Antišovinisti. Iz nekog razloga krenuo je, on je, zna se kako se kaže, autošovinisti. Znači, auto. Ali on se sve vreme drži tog antišovinisti. A mislim da je u nekom trenutku samo prebacio na to. A je li ima objašnjenje zbog čega, šta su antišovinisti? Pa ne, isto, on hoće kaže autošovinisti, ali se svičava u nekom trenutku i sada mu samo logičnije zvuči anti. I nastavio je anti, antišovinisti, antišovinisti. To zvuči kao da je neko protiv šovinizma. Da, da. A ne da je sam na sebe šovinista. Vi, dalje pričamo o tom izrazu autošovinisti kao da je pravi izraz. Ti slobodno nastavi, mi smo tu da... Da ti se zapravo pokušavaš da izlobiraš da se vrati ta reč, da, znači da se ne koristi nepravilno kao antišovinisti. Meni se ne sviđa ni originalna reč, u smislu kao izmislili su tu reč i sad kao to odjednom postoji. Ne možeš tako da... Mislim, dobro, sve reči su izmišljene. Pa to je onaj Ćirjaković izmislio. Jeste. I svaka mu čast, stvarno, primilo se. Jeste, da, nije lako stvarno kad pogledaš da si ti rodonačelnik jedne reči koja je zaživela. Mm. To je baš velika stvar. Pritom je reč pozajemljenica. U smislu? Pa i auto nije srpska reč, nije nijedna, i šovinista nije srpska reč. I on pa je sad to srpska reč od dve nesrpske reči. A to je, znaš, kako sklopiš auto u Srbiji od tuđih delova, a ti si ga sklopio ovde, je li to srpski auto? Pa dobro, znaš šta, možda bi trebalo, pošto jel desničari drže do kao ovaj, srpstvo u svakom smislu, možda bi trebalo da nađu neki domaći izraz tipa samomrzitelji. Samomržnja. Samomržnja, da. Samomrzitelj, to bi bilo samomrzitelji, lepo. Samomrzitelji, eto. A ovako auto šovinista... Ne da mi i čak i malo lepše zvuči, samo mrzitelji.
To da. Pokušaš sad ti da provučeš. Znači, ako želite da, da vređate Nenada, nemojte mu kažete da autošoviniste, nego da je samo mrzitelj. Samo mrzitelj, da. Evo sad da probamo da potisnemo ovaj Ćirjakovićev ružni izraz, nesrpski pre svega, i da srpski izraz ovaj, uvedemo samo mrzitelj. Lepa srpska reč. Yes. Ali dobro, znači, vi ipak podrazumevate da neki ti ljudi nas slušaju. Ja podrazumevam, ja ništa više ne podrazumevam. Jer ako nas slušaju, nek počne koriste samo mrzitelji, ali nek nas poslušaju iz ovo da sede kod kuće, razumete? A to misliš? Pa dobro pa onda je, sad. Ako nas podrže na Patreon, onda će dobiti silne nove epizode, možda ih to motiviše da ostanu par dana kod kuće. Ja nečiju hrabrost i junaštvo ne mogu da sputam. Ali nek samo demonstriraju to svoje četiri zide, tu hrabrost i junaštvo. Ti se sveta baš uplašila, vidim. Ne, više ne mogu, bred. Posljednji put si bila ovako uznemirena kad je počeo rat u Ukrajini. Više ne mogu. Ne, baš me maltretira se ovo, zato što to je toliki shit show i dalje ništa ne znamo. I kao još sad ovi se kurabeci, kao mi ćemo da idemo na Kosovo. Ćuti, bre, sedi tu, kao ne radi kući. Ništa, mislim. A da li mislite onda da se da čitav je ta poplava tih morala kad se vojska na Kosovo vrati, da je to ipak bilo negde povezano sa ovim akcijama koje su se spremali? Jako je to preko noći se pojavilo u cijeloj Srbiji? Preko noći, koliko je to masovno bilo i koliko je organizovano, to je sigurno organizovano bilo. Ne, organizovano jeste, nego da li su ljudi koji su to organizovali imali neke informacije da se sprema stvarno nešto? Samo da ti kažem, sad sam se setila, videla sam snimak tu kad je bilo to oružje, da jedna od onih nalepnica što stoje na uniformi, da piše kad se vojska na Kosovo vrati. Opa, ovim fontom, sad sam se setila. Čoveče, pa ti si sad raskrinkala celu ovu akciju. Ali možda su nam to isto Albanci podmetnuli. A došli ovde i crtali na srpskom, na cirilici grafite. Ne, možda su podmetnuli tu, kako se to kaže, ona, markica. Žvakaća guma. Da, mogu se podmetnuti ono news podcast. Ali videla sam da piše kad se vojska. Oh, fuck, kao što mi. Našu nalepnicu. Najglupci kao ti, nose. Ti, Viktore, nemoj baš svima daješ te nalepnice, znaš. Ova je na čičak, ozbiljno, sigurni smo. Ova je na čičak, sigurni smo. Ne, to bi bilo lepo da imamo news na čičak. Pa da. Gde da lepim, nemam majice sa čičak. Znači ti, Viktore, proveri je osoba Srbin. Znači, ako je to neki Albanac ovde i pa kao on ode dole, pa to podmetne među oružje, da ne ispadamo mi krivi. Dobro, da. Pa ne znam šta da vam kažem. Mislim, pazi, ako nas mobilišu, pa dobro, ali to je... Moramo da idemo. To je dobra stvar ako budemo napravili njuzove tigrove. Pa, i da onda imamo ovaj čičak. Molim vas, ne mogu da budem tigrica. Stvarno, već ima Sanja tigrica, ne može li staviti tigrica? Stvarno, pogledajte mene, ja nemam kapacitet. Koju želiš da budeš životinja, izaberi, ti biraš životinja. Moram da razmislim, ali... News flamingo si, kao ne može to. Mačka, tigrica, lavica, to ne mogu. A ne mogu news mačori, znaš, ili zvuči jako loše. Mora da zvuči zajebano, znači, moramo, da, ne panteri, tigrovi, gepardi. Pa, hoćeš da budeš panterka? Panterka... News koala. News kornjače, kao da ne može. News mravo jedi. Zečevi, zato što smo brzi možda kao. Ne, ja samo kažem da kad te država pozove, ti nemaš izbora preteranog. Može da budeš dezerter, ali to nije lepo. Ali bolje da budeš tigar. Bolje budeš tigar. Nenad već vidi, pošto je direktor firme, on već vidi sebe kao Arkana. Ja vidim da je on jel bi želao sligaš sa malim ono, tigarićem. Pa, mislim, ne znam, nemam sad ovaj... neke preferencije. Zapravo bih možda i želeo. Nenade, ali ne može. Kad malo razmislim. Ne može. Da. Imamo već Arkane 21. Ne bih da se slikam sa tigrićem, zato što sad sam pratio malo i ovo i mala ona životinja što se našli. A ne možeš ti sa Fibi da se slikaš, to baš nije zajebano. To nije zajebano. Komandant Nenad sa Fibi. Ne, nego ja ne bih... Jus Bišoni. Eto, može Bišonka da budeš? Neću, budem Bišonka. Bilo bi dobro. A zamisli stvarno to da u ratu kao svi kao ljudi je dolazi specijalna jedinica, njuz biš oni beži ko živ ko mrtav. Ja bih se plašio takve paravojne informacije. To bi zvučalo kao neki najveći psihopat. Kao uvijek se zovu po bišonima, baš nisu normalni, očigledno. Pa Nenad bih držao zavezane, puštao mu njegovu satanističku muziku i lagano. I ono... bi ih mučio majku ti. Vidim ja da ništa od ovoga. Mi ćemo svi biti dezerteri, ja vam kažem. Tako mi deluje. Mi smo ispoštovali ovu prethodnu akciju države. Izvinite, sad vidim, ti na majici imaš nekog, šta je to? Tigra. Lava tigra, nije lav. Ti si već spreman zapravo. Šta piše tu na majici? Vicious Kids. To je neka, ako baš pitaš šta je, to je neki grafiti kolektiv iz Poljske. Aha. Eto, sad sam otkrio sve. Dezerter. Poljski anarhisti, Viktor.
bukvalno lik dezerter na čelu mu piše. Ne, vidi, mi smo, prošli put kad smo ispoštovali akciju države, a to je ovaj dan žalosti, ljudi su nas pljuvali u komentarima. Dobro. A mi smo samo ispoštovali ono što nam država naloži. Znači, nismo mi bili u fazonu, sad smo mi neki ono to anarhisti, mi ćemo da idemo protiv dana žalosti. Ne. Dan žalosti, odlažemo podcast. I šta se desilo u komentarima? Mi najebali. Mi najebali. Što odlažete, šta je bilo, šta ima veze, što je dan žalosti? Za koga dan žalosti zove? Država, čoveče. Država. Znači, država... To postoji kad, dalje. Kad te država pozove, zna se. Dezerteri. Bežiš kod ortaka u Poljsku. Hvala. Pa je li to sve za ovu nedelju, ljudi? Pa mislim da jeste. Reklo bi se da jeste, da. Pokrili, pa uglavnom je bila jedna te ista tema. Za kolegijum jeste, ali zato za relaks imamo jednu bombonicu. A i za Patreon imamo bombonicu. Patreon, tako da, ljudi, šta da vam kažem? Znači, ostanite ako želite da čujete malo o Aleksandri Prijović. Jeste, ovo je bila kontroverzna tema. Kosovo jeste kontroverzna tema, ali Aleksandar Prijović je baš ovih dana takođe tu negde po kontroverzama i po komentarima. Biće dosta hejta u komentarima na Aleksandru Prijović, to jest na naš stav o Aleksandri Prijović. A mi imamo usaglašen stav o Aleksandri Prijović. Ne, nemamo, nemamo. Usaglasit ćemo ga as we speak. Vidim da ćemo da dezertiramo iz našeg podcasta. Ko plati? Čuće šta mislimo o novoj stranci koju formiraju Zorana, Šormaz, Pak, a možda i Basta. Kakva ekipa? Ćao, ljudi. Vidimo se, ćao.